Nakon upravo završenih razgovora koje sam imao sa ministarkom spoljnih poslova Kanade, gospođom Anitom Anand, i sastanka sa više od 20 poslanika u kanadskom parlamentu koji su pristupili grupi prijateljstva sa Srbijom, mogu da danas iz Otave poručim da definitivno otvaramo novo poglavlje u odnosima između Srbije i Kanade, poglavlje za koje sam uveren da će biti obeleženo ozbiljnim i uspešnim ekonomskim rezultatima, poglavlje koje će biti obeleženo, nadam se, nešto liberalnijim viznim režimom, poglavlje koje je već sada obeleženo direktnim letovima između Beograda i Toronta, koji znače mnogo za vezu sa čitavom jednom granom našeg naroda koja ovde živi. Način na koji je srpska delegacija ovde primljena ukazuje na to da postoji svest o značaju uloge koju Srbija igra u jugoistočnoj Evropi i potencijalu za to da naša zemlja bude jedna od ulaznih tačaka za saradnju Kanade i Evrope ili našeg dela Evrope, i rekao bih da smo uspešno obavili naš posao da otvorimo vrata za Srbiju. Ovde se na inicijativu naše ambasade i sjajnog tima koji ovde funkcioniše odvija i poslovni forum između Srbije i Kanade, koji će okupiti 70 kompanija, dakle oko 40 kanadskih i nešto oko 30 srpskih kompanija. Stvara se novi momentum, nova atmosfera, očekuje nas za par minuta i sastanak sa predsednikom kanadskog parlamenta. Rekao bih da je ovo zaista dobra vest za Srbiju. Uspeli smo da otvorimo vrata, osvežimo sliku o našoj zemlji koja je bila na neki način zamrznuta kada je reč o političkoj klasi u vremenu od pre 30 i više godina, i nije mnogo ovakvih trenutaka kada probijate led. Ovo je zapravo posle 10 godina prva ministarska poseta, o tome sam već govorio, ali rekao bih da je i stvarno jedna poseta koja će na mnogo načina približiti naše dve zemlje.